Hoćemo li u Šabac na vašar? Neka hvala, preseo nam Šabac. Na vašaru šatra, a u šatri cirkus. U cirkusu medvedi i kerovi što teraju bicikl. I majmuni što igraju lopte. I dresura konja, i dresura tigrova, i dresura buva, i žongleri i klovnovi, i artisti na vratilu, i kolege muzikanti. Bolje da sam bio jedan dreser. Šta bi meni mogla milicija kad ja uđem u kavez među braću lavove? Hoćemo li u Šabac? Na vašar. Nikad više, nisam ja za Šabac. Na vašaru šatra pod šatrom stolovi. Tu sviraju neki Romi i ja im lepo kažem. Dajte savet, braćo. Pao sam na nekog konja i dok sam se osvestio stigao sam čak ovamo. I šta sad s njim da radim? Oni kažu, to je, brate, sudbina. Je li ovo Šabac? Šabac je. Je li ovo konjski vašar? Jeste konjski vašar. Je li konj tebe sam doveo? Doveo. Konj sigurno hoće da ga prodaš, ali ne ume da ti to objasni. Ja pogledam u konjove oči i pitam, šta je? A on ćuti. Znači, ne buni se, odvedem ga lepo na prodaju. Tu se stvori neka milicija, oni traže konjski pasoš. Manite me, kažem, ljudi, ja sam mami brao kruške i pao sam na tog konja i tako me konj doneo u Šabac. Lepo vidi miliciju gde se smeška i mrzi me. I tu počne gužva. Milicija mene mnogo nervira, svaki čas me nešto zapitkuju, a jedan mi zavrnuo lev uvo što sam njega ujeo za ruku. Morao sam da ga tako ujedem kad on kaže da ja kradem konje i vređa me nasred celog vašara. Da li ja, braćo, znam tog konja? Ne znam ga. Da li sam pao na tog konja? Pao sam. Zar to nije bilo noću? Bilo je. Kako da znam ko je taj konj? Nek mi oni kažu ko je kad su tako pametni. Hoćemo li u Šabac na vašar? Mani me se, čoveče!